Pozdrav svima, dobro došli u moj novi videoklip. Evo nas, prskamo kukuruz. Znači, zadnji moment. Sad ćemo da ga prskamo, pa ćemo da snimat ću samo neke male dijelo, jer hoću da snimim da uradim posao da valja. Tako da, eto. Snimit ću samo neke dijelove ovako kad sam malo slobodniji, a u prskanju ćemo da vidimo kako koliko toliko da ne opraćam pažno snimanje, već da odradim lijepo posao. Evo ga narode, vidite, poprskano je i ova njiva. Ostalo mi nekih 20 litara. Nekih 20 litara možda da je ostalo. Ne mogu tu sad njega vraćati u nas zaz, jer nema potrebe. To je to što se tiče ovog videoklipa. Nadam se da ste uživali u ovom videoklipu. Ako jeste, ostavite jedan like, pretplatite se kanal za još ovakvih videoklipova i do sljedećeg videoklipa. Ostavite mi živi i zdravi i ćao!